Ja ću početi od onoga što sam čuo od ovog čoveka levo, za koga nisam znao da je u futbolu. On kaže da je arbitar isekao njegov tim žutim kartonima i ne znam čime sve. To tek za vašu informaciju, znam da ste vi džentlmen, da to nećete odgovoriti, ali ću vas zamoliti za kompletan komentar ove utakmice. Ja uvek komentarišem utakmicu, a sudijska trojka je ta koja radi svoj deo posla. Mislim da smo mi bili bolji tim u ovoj utakmici. Jednostavno rečeno, znali smo u svakom trenutku šta želimo, šta hoćemo. Imali smo dve prečke, imali smo neke šansi, polu šansi, nismo uspeli da dođemo do drugog gola, ali smo znalački sačuvali taj rezultat. I sve čestitke našim igračima na takmičarskom pristupu ovoj utakmici, jer ovog trenutka je to bilo najznačajnije. Tri boda odlaze u Pirot, imamo još jednu nedelju da se dobro i kvalitetno radi i da probamo da ove dve utakmice u ovom delu šampionata završimo na najbolji mogući način. Ako gospodin Crnogorac nije mogao da razume, vi ste taktički tako postavili igru, da ste zatvorili sve puteve ka golu, da se Denis igralo borbeno u zadnjoj liniji veoma čvrsto, čekao se trenutak za gol i tako smo završili posao. Naravno, ja svakog trenutka tražim od naše ekipe da zna da igra odbranu. Znanje, to je umetnost, znati igrati odbranu, taj segment igre mi ne smemo zapostavljati. Naši igrači su to vrlo lepo radili i iz te dobro organizovane odbrane smo vrlo lepo izlazili u polu kontre i kontre. Jedna školska akcija je bila i gol i tri boda u Pirotu sa zadovoljstvom velikim. Hvala lepo i sve čestitke za ovu seriju, za ove radosti koje ste nam doneli. Hvala svima vama.